Who the fuck is that? Da je najstilizovaniji mladi artist. Kao iz nečije noćne more. Ćorava je baka, sin. Generalno, outfite koje ona nosi su krivično delo. E, kada sam rekla zahtevno... Šta ti je teško vezano? Nisam rekla teško. Šta ti je zahtevno? Nije stvar ovdje u kućnom vaspitanju. Ovdje je stvar u poštovanju. Slika se u toj nekoj šupi. Gotova si. Mislim da bi ja njega šamarala i da bi se to njemu svidjela. Arme kučka, ja sam već... Dobar vam dan, dragi prijatelji. Ovu emisiju označit ću kao specijal. Mnogo razloga, ali jedan najbitniji, a to je moja današnja gošća. Njen prvi muzički album izašao je 95. godine i ona je zaista dugo na sceni. Dakle, tada je imala 16 godina i znala je šta hoće. A ovog avgusta izašao je jedan album, pa drugi. 7 dana razlike. Jedan je specifičan, drugi također. Ona je diva, kantautorka, art senzacija, modna ikona, majka Jelena Karleuša. Wow, kakva najava. Dobrodošla. Hvala ti, Mirka, bolje te našla. Divna najava, hvala ti za ovako lepu najavu. Ja volim inače radio, ovo je nova forma radio gostovanja kod mene, jer sad su i kamere tu. Ovaj podcast, što bi rekli Englezi, ali ja sam inače ćerka jedne radijske voditeljke, tako da uživam u ovakvim formatima. Za kraj godine najbolje. Ti si mi posljednja gošća u ovoj kalendarskoj godini, dakle hvala ti na tome, hvala ti na ukazanom poverenju i na izvanom vremenu, što si ovdje, znam da imaš posebnu ljubav pre svega prema muzici, prema sećanju na svoju majku i sve što je ona bila i naravno onda i radio. Tako da posebna mi je čast da te danas gostim i što ćemo imati prilike da pričamo o mnogo čemu. Izvini, ali nemam pretjeranu ljubav prema gostovanjima, mm-hmm. Tako da je ovo jedno od mojih rijetkih gostovanja. Ja inače, samo što počinjem svaku rečenicu sa ja, rijetko kada gostujem jer nemam više prosto strpljenja za ovakve stvari, ali čula sam o tebi i o ovoj emisiji mnogo, mnogo lepih stvari od ljudi kojima verujem, tako da sad ćemo da vidimo da li će to biti tako. Hvala, hvala mnogo, zaista alfa i omega. Početak i svršetak. I muzika. Pogotovo svršetak. To je ono čime ćemo se ti ja danas baviti. Niko te nije pitao detaljno ništa o albumu. Izvini, te pitamo, dakle si ti? Ja iz Zrenjanina. Iz Zrenjanina? Pa vidim da malo specifično ovako pričaš. Mm-hmm. Sviđa mi se taj svršetak. Ja više volim svršetak od početka. Uvijek. Dakle, muzika, i to je specifično kod nas ovdje. Dakle, malo mi je zasmetalo što niko nije govorio detaljno o tvom albumu. Samo te pitaju stvari iz privatnog života. Naravno. Ti jesi interesantna i slojevita ličnost svakako, ali ajde malo mi muziku tu. Dakle, prvi album... Izvini, ja ne bih bila interesantna ljudima kao ličnost privatno, da prvenstveno muzika nije ta koja svih ovih, verovatno koliko si ti živa godina, ne radim, koliko imaš godina ti? Eto, 30, eto, skoro koliko si ti živa, ja radim, tako da muzika, da to nisu bili ozbiljni antologijski, decenijski hitovi i muzika koja beležila epohe i vremena, ne bih interesovao verovatno ni moj privatni život, makar liko bio buran, mada ja ne mogu, ja, i meni ne deluje tako. Tako da je muzika nešto što je prvenstveno, da, moja najveća ljubav, muzika, show biznis, scena je nešto za što sam ja rođena i jedva sam čekala da napunim tih 16 godina da bi počela. Smatrala sam ceo onaj period do 16. godine gubljenja vremena. Nisam mogla da dočekam. Ja sam smatrala da već 7-8 godina kreće ozbiljno gubljenje vremena do prvog albuma, nažalost dok nisam malo porasla i krenula. Sada ne počinju toliko rano. Ja sam do 20. godine imala 4 albuma i tako dalje, ali to je ono za što sam ja rođena i što nepogrešivo, ljudi su rođeni za neki posao, ja sam rođena za ovo. I ja nepogrešivo znam i kada sedim ovde i kada pričam sa tobom i kada gledamo ljude, na primjer, iza kamera i tako dalje, i kad je reč o slušalcima, tačno znam i šta da im kažem, u kom momentu da bi oni osjetili šta, meni je ovaj posao apsolutno jasan. 11. i 12. album, i
kažeš ne, jedan od najzahtevnijih, ako ne i najzahtevniji projekat. Najviše novca je uloženo. I čega još najviše? Vremena, truda, rada, ulaganja i jednog velikog zadatka da posle 11 godina diskografske pauze, mada ja nikad nisam pravila medijsku pauzu, ja sam neprestano tu, da se ovaj novi trend, nova neka generacija publike i nova generacija izvođača nekako uklopi sa novom Jelenom Karleušom. I to je bio veliki zadatak za mene, jer sam znala da svaki album koji sam ikada u životu izdala bio je, ajde da kažem, ispred svog vremena, pomalo neshvaćen, uvek je nailazio na oprečne komentare, neku vrstu medijskog napada, kolega, slušalaca, a onda se desi da traje jako dugo zato što su pesme ispred svog vremena. Da li su se tebi slegli utisci i šta danas kažeš za jedan, a šta za drugi album? Toliko sam se namučila i toliko dugo radila da ja sam jedva čekala da to kao jedan koncept. Mislim, danas niko nema nikakav koncept. Ja sam imala ideju, viziju i vizualnu i zvučnu, podelila sam i po zvuku i po ideji, i po boji, i po dve različite Jelene na dva različita albuma, i mislim da niko nikad nije izdao dva albuma kod nas. Htela sam sve nešto novo da prezentujem publici i dobila sam jednu vrstu kamena u glavu, ali to je nešto na što sam ja navikla, tako da sad, pošto ja obično preživim taj prvi udarac i nokaut, ustanem i onda se svi volim. Alfa, 10 numera. Carly Beach, Benga, Block, Mašala, Alien, Karma, Takita, Rehabilitacija, Lucifer, Carly Beach 2. Dakle, ovaj album je nešto sasvim drugačije. Detaljno sam ga preslušala, iako su mnogi govorili da ga nisu popili. Ja sam oduševljena, ovaj album je jedno ozbiljno eksperimentisanje i čak interesantno da svaka od ovih 10 pesama je za ponekoga. Naravno. Ali morao je da ga sluša detaljno, taj ko ga je slušao. Čini mi se da ga slušao ovlaš ako ga nije razumeo. Ne, uglavnom neko koji je rekao bilo šta negativno za bilo koji od ova dva albuma je ili zlonameran ili prosto nije poslušao, a svakako je trend je, dobiješ puno naslova po portalima ako se nešto preterano pametariš i napadaš onog koji je mnogo veći i agresivniji u marketingu i postojanju od tebe, jer nije vest kada pas ujede čoveka nego obrnuto, tako da su oni prosto želeli samo da tim komentarom skrenu pažnju meni, što nije bilo pametno, jer ja uvek odgovorim, i da dobiju malo marketinga, ali ja znam da su ovde bili neki razni likovi, to su mi rekli, koji su lupali gluposti i tako dobijali nekakve klikove i šerove, ali u ovom poslu je bitna samo jedna stvar, a to je da se ne zameraš sam. To ću ja preživeti i trajati, jer meni trajanje nije problem, a u show biznisu je to najveći problem. Interesantno je to sad sve što si rekla, zato što sam ja uzela i detaljno to sve poslušala i shvatila sam da zapravo svako ko je pričao to nije u pravu, jer stvarno... Dobro, oni pitaju i Nadu Obrić, žena nije poslušala ni jednu pesmu, ali je pominjala seks u WC-u i drogu, tako da očigledno ko zna šta je ona ali slušala. Ali ajmo ti ja ovako, dakle, ovaj prvi album zapravo je nešto, neću kažem što je sadašnji zvuk i nešto što je sad aktualno, nego nešto što je opet ispred. Nešto što tek treba da dođe, onda mi nije jasno kako ti neki ljudi koji se bave trenutnim zvukom to ne razumeju. Dakle, nisu vrlo dobro radili domaći zadatak. Pa dobro, vrlo razumeju. Mislim, lupam, imamo tu i drill, i trap, i rap, i onda dođe neko ko pokušava time da se bavi i kaže da to nije njegov cup of tea, a otprilike pokušava da bude 1% onoga što je na tom prvom albumu kad je reč o zvuku. Mora očigledno mnogo više se sluša muzika i da se razumeva, no... Ne, aha, pogrešila si. Nego? Mora mnogo više da se poštuju veliki igrači. Da bi uopšte izgovorio moje ime za početak, moraš da imaš nekakav kredibilitet. Ti ne možeš da budeš mali od palube, ajde tako da kažem, i da jednom generalu govoriš kako se vodi bitka i kako se dobija rat.
Ne možeš. Ti možeš samo da učiš. A čim daš sebi za pravo da ti komentarišeš nekog ko je mnogo, mnogo uspeo više i od tebe i uspeo i vrede više od tebe, onda i pokazuješ i dokazuješ zašto nećeš napraviti velike stvari u životu. Jer za veliki uspeh u ovom poslu nije samo reč o talentu, nego je stvar i o mogu da kažem, izgovorim tu reč u mudima, ali najbitnija stvar u ovom poslu je inteligencija. Ti moraš da budeš jako pametan i mudar i moraš da budeš izdržljiv da kada te udaraju da neko kaš ko mamina maza, nego da izdržiš, pogotovo kad ti neko vrati udarac žestok, onda želiš nešto da kažeš? Mnogo toga želim da te pitam. Prvi put za 3 godine imam papir ispred sebe, ali znaš, to znači da sam se ozbiljno pripremala, ozbiljno slušala, ozbiljno pazila na času, ali ova muzika i ovih 10 numera, mm-hmm. ti potpisuješ 9 pesama mm-hmm. kao kantautorka na muzici. Mm-hmm. Spomenut ćemo Atelje Trag, naravno, Režinu Peruničića. Mm-hmm. Jako interesantno i mnogo mi je bilo Milo Antonić da se pojavlja. Jeste. Divan jedan dečko. Divan momak. Ja njega obožavam, on je toliko talentovan, mm-hmm. prvenstveno kao pevač, onda i kao kompozitor, ja ga mnogo volim. Lep dečko. I mnogo lep dečko. I ja bih volela, na primjer, eto, to su ljudi koji pokazuju mnogo poštovanja prema velikim igračima i koji daju 300% sebe i imaju veliki pravi talenat. Njemu ne treba ni autotune, njemu ne treba ništa, ni proteza za zube, njemu samo treba da mu daš mikrofon i da ga pustiš, on je jako talentovan. Ja bih voljela da on uspe u ovom poslu i kao pevač, a kao kompozitor se već pokazao, on potpisuje ozbiljne hitove. Mm-hmm. A ti i 9 numera, koji je to tvoj muzički pečat na tih 9 numera? Što si ti tu radila u studiju? To me jako zanima. Mnogo toga, mm-hmm. od Mašale pa do u svakoj pesmi ima mene i u tekstu i u muzici. A taj kreativni proces muzički me zanima, jer mm-hmm. jako je bitno kada čovjek učestvuje u tom procesu studijskom koji je jako značajan, mm-hmm. i ti kažeš o svemu promišljaš, o tom muzičkom projektu, a zapravo taj studijski proces jako bitan. Mm-hmm. Treba biti ozbiljan muzički laf i ući u taj studio i učestvovati direktno, jer to je rudarski posao. Ko je tvoj pečat? Ne, to nije rudarski posao, to je prosto stvar momenta i inspiracije, mm-hmm. i talenta da znaš šta će se slušaocima, narodu svideti. Ja uvek pravim muziku koja mene pokreće. Mm-hmm. Znači svaka od ovih pesama mene radi. Možda je glupo reći, ali ja savršeno lako mogu da se skinam gola ispred ogledala i da pustim neku od ovih pesama i da se super lepo provedem bez obzira što ja to pevam, zato što me radi. I ne samo ova 2 albuma, nego bilo koji album ikada u mojoj karijeri, pogledajte bilo koji, moja muzika je hype muzika, moja muzika pokreće, moja muzika diže iz mrtvih, moja muzika pravi lepo raspoloženje i smatram da je to poenta onih brzih bengera i tako dalje, i sa druge strane poznata sam po strašnim baladama, tako da mora da ako radi mene, radiće i slušaoci i publiku, tako da je to ono, tako ja radim, ako me ne radi neće, gledam da mene dodirne, tako radim. E, ovo mene baš radi eksplicitno u tekstualnom smislu, ali ništa nelogično, Mimi Mercedes i ti u izrazu, savršeno. Pa, radijska verzija nije eksplicitna. Eksplicitno je ono što može da se čuje na Spotify-u i na drugim platformama, ali radijska verzija je vrlo radio friendly, tako da nemam problem sa tim. Sa druge strane, ne znam što je svima bilo nekako strašno ako ja izgovorim neku psovku, a kod, na primjer, bilo kakvih repera i tako dalje, svakodnevno slušaju, nemaju nikakav problem, ne znam šta već kažu, vozit će se rari i pušite mi kurac. Tako da to je okej, ali kad žena ima stav i ima taj
ajde da kažem, ulični rečnik, jer ta pesma je upravo street, gang, onako geto pesma o jednoj jakoj ženi, ženi koja, koja se ne plaše nikoga i razbija sve predrasude, onda je to katastrofa, tako da, ovo, naravno, iskreno da vam kažem, mene savršeno ne interesuje šta ko misli, šta ko kaže, ali opet to, to licemerje je prosto presmešno. Da li istina da je na ovom spotu radilo oko 150 ljudi? Pa ne znam, evo, imamo iza kamera Jovana, koliko ljudi je radilo, ne znam. Da nam je Zoki tu znali bi. Ne, to, ne, mnogo, mnogo, mnogo. Da li to onda znači da je ovo najskuplji projekat na prvom albumu? Pa mi smo tek počeli sa spotovima. Prvi spot znači, je kad li bi... Skuplji. Znaš šta, ovaj, ja svakako moram da kažem da je ovaj trend koji sam ja zadala sa ovim videom trend koji ću samo ja pratiti i niko drugi nije lud, ovaj, a i ne ulaže toliko i ja ću se potruditi da me izađe što jeftinije, a da izgleda što skuplje, ali ovo mnogo, mnogo košta. Samo ovaj projekat i sve ovo što čujete i sve ove pesme, sva ova produkcija je svetska produkcija i od fotografije do videa, do vizualizera, do bukvalno produkcije zvuka, sve je, do kostima, do one promocije u Beogradu na vodi i svega onog što prati ovo je mnogo, mnogo, mnogo za početak skupo, mnogo truda, mnogo rada, mnogo ljudi je krvavo radilo da ovo ovako zvuči i sad i onda dođe neki ovaj klinac koji uložio 200 evrića u nekoj sobici snimio neku glupost od 3 dinara i pometari se. To ne može tako, a da ne dobije po guzi. Šta znači kada Jelena Krleuša kaže benga? Benga, pa to je radio drugi nevaljali dečko, on se zove Gazda Paja. Benga, sudar naših ega, jedan ozbiljan drill i ozbiljna priča, to je ono što ovaj mali iz početka priča pokušava bezuspešno. A tekst je pisao Gazda Paja koji je opet tu potpisan, znači kao autor teksta i onda se desila neverovatna stvar da je to je inače jedna od mojih najomiljenijih pesama, ja sam se prvi put onako probala u tom žanru, to je taj neki novi zvuk drill, neko mi je slučajno poslao neke ružne komentare Gazda Paje na Twitteru, tako da baš apropo, zamisli, neko te angažuje, da ti mogućnost da sarađuješ sa velikom zvezdom, platite, ti napišeš taj tekst i onda sereš o tom tekstu na Twitteru po svom radu. Mislim, neverovatne stvari se dešavaju u Srbiji, ali sve je moguće kad je reč o meni. A Blok i dakle Ivan Sajsi. I uopšte ti, Mimi Mercedes... Ona ništa nije pogrešno uradila, ona je super. Ona je jedna divna. Ona je divna i Mimi Mercedes je divna. Za i početak... vas tri ste nešto najlogičnije u punom... Prvo, oni su veoma lepo vaspitana i za početak pune poštovanja. U ovom poslu mora... To mi sad podsjetilo na čuveni neki YouTube snimak gde naš prestolonaslednik govori imate poštovanje, mora da postoji. Tražim poštovanje. Da, pa eto, tako god, mora da postoji poštovanje prvenstveno prema saradnicima i ljudima koji su uspeli u ovom poslu. Čim poštovanja nema, dolazi do problema. Kad poštovanje ima, dešavaju se nevjerovatno dobre stvari kao što je. Ali sve tri istu stvar imate. U privatnosti neverovatno i normalno, ajde ako to tako smijem da kažem, i totalno drugačije nego ono što vam izlazi dakle, kao iz usta vaš izraz. Dakle, eksplicitno do srži, da boli, puca u glavu. To nisam ja puno eksplicitno. Boga mi, jako mi se svidjelo to vas tri na jednom mestu, to je to. To mi je nešto najlogičnije. Jako mi je drago da si prepoznala da treba tu da se nađete. U toj pesmi, na primjer, Blok nema ničeg eksplicitnog. Vrlo aktuelna tema. Pa, dobro, i nešto što ljudi rade. Kad nekom kažeš dobrodošao na listu Blok,
Nije to, to je jako kulturno zvuči, nije eksplicitno. Carly Beach i onaj sok, to je već eksplicitno, ali ovo nije, ali ovo je baš je cool. Trudili smo se da teme, kao što sam već rekla, ja nisam neko ko obrađuje teme, suzama sam lepila tapete i sekla sam vene ispod prozora i tako dalje, ostavio si me, ubiću se i gde ću, šta ću, umreću i takve budalaštine, tako da ja sam tražila aktuelne teme, ono što dira današnju publiku i gde svako može da se pronađe, mislim, a pogotovo ja, mislim, jer ja sve što radim preko dana je blokiram. Vas tri, direktne reči koje idu tačno u glavu, da li je onda Alfa album Vetar u leđa svim ženama kada govorimo o seksualnosti? Pa mislim, mi obrađujemo ovde neke tabu teme koje su opet naša svakodnevnica, mislim. Mi smo konkretno u toj pesmi, ja pričam o tome da ono što svaka drugarica sa drugaricom priča, na primjer, a to je, ne znam, da nemojte da se ljutite, ali kad je muškarcu mali, mi to devojke pričaju o tome između sebe i onda to su teme koje mi obrađujemo. To sam te i pitala. Da, to su teme. Normalizacija tema kojima pa se bavimo. Pa evo, svaki muškarac daje sebi za pravo da komentariše kako neka žena izgleda, kakva je, joj je zadnjica, kakve su grudi, ima male grudi, vidi nema, znaš kad kažu vidi nema dupe, vidi grozna je, vidi ovo, vidi ono, vidi ovakve, onakve, verujte mi muškarci, ono što vi pričate o ženama je ništa što mi pričamo o vama i kako mi vas opisujemo i kako vas, neću da kažem, ismevamo, nego analiziramo, ali detaljno, od dlaka do mirisa, preko nogu, preko nosa, preko dužine, veličine, debljine, obima, dužine, svega. I verujte mi, mnogo smo surovije od vas, tako da life is a bitch. Kada sam preslušala Alfa album, tri numere su mi jako ostavile utisak, dakle odzvanjale su mi u glavi posle preslušavanja. Svakako Carly Beach, Alien i Rehabilitacija, koja je totalna suprotnost od svega ovoga, ali je tu prisutna i možda mi je ona bila najveći utisak. To ti je Antonić, on je kako se zove jako, jako interesantan autor s kojim mislim da ću tek u budućnosti raditi, već sigurno na sledećem albumu još više, baš mi se sviđa. I ti si u toj energiji odlično, dakle hvala ta ti. Energija ostavlja onako baš utisak mašala svakako. Ja, vidiš, ja sam od sve tri balade, ja imam tri balade na ovo dva albuma, to je Ja, Ludilo koje je radio Milan Stanković i Rehabilitacija, nekako najmanje sam tipovala na Rehabilitaciju, a ona je trenutno onako vodeća. Mogu da ti kažem, recimo, moj utisak je nekako Karma nije ostavila na mene za sada utisak. Nikako, Karma. Nisam je dala možda još uvek šansu, ali sam malo bacila pogled koje su to najpopularnije po pregledima pesma. Ali, Blok. Ali znaš šta, Karma ima jednu motivacijonu poruku, a to je znaš da je karma kučka, ali ja sam veća. To je u prevedenom značenju da sve što u životu, što ti se loše dešava i što te možda negde rastuži, uspori, udari i povredi, ako imaš dobar mindset, ti ćeš to pobediti i pobedit ćeš prosto i karmu i životnu nepravdu i izaći ćeš kao pobednik. I to je negde poruka za ne samo za žene, nego za sve ljude da... To je negde motiva, ako si primetila, sve pesme su izuzetno motivacione. To je meni jako bitno. I svaka tema za sebe. I svaka tema je za sve sebe, svaka pesma je za nekoga. Imam toliko različitih žanrova. Ja kažem, nijedan izvođač se nikada nije na jednom
to jest, ajde da kažem, na dva albuma oprobao u ovoliko različitih žanrova. A versatilni i ozbiljan umetnik, u stvari pravi pevač, može sve. Može da peva i pop, i folk, i drill, i da repuje, i da peva baladu, i da ima dance, i elektro, i tako dalje. I sve mu dobro da pliva, i plus da bude dobra riba, i plus da dobro se oblači, i plus da dobro izgleda. Mm-hmm. Ili si IK, ili si... Dakle, po pregledima nekim na YouTube, ajde uzmemo to kao parametar, kaže Blok najpopularniji, Lucifer, Carly Beach, Mašala, to su pesme sa najvećim... Ti mladi izvođači mm-hmm. sve mogu, ali ne mogu jednu stvar. Ne smeju da idu protiv nekoga kojih je podržavao i koji misle lepo o njima i koji je napravio veliki uspeh mm-hmm. i ko traje mnogo, mnogo, mnogo duže nego što su oni živi, na primjer. Mm-hmm. To ne smeju da rade. To je velika greška. Mm-hmm. Ja prvo želim da prođemo kroz muziku, ako može. Sve je ovo muzika, jer na primjer ti novi klinci, oni formiraju ukus mlade generacije i onda serviraju klincima jeftinu produkciju, ne ulažu puno, oni omalovažavaju i ne poštuju, ajde što ne poštuju ozbiljne zvezde i umetnike, ne poštuju ni publiku, zato što tako malo rade na tome i malo ulažu. Koje pesme su, po tvojom mišljenju, baš ispred vremena sa ovog prvog albuma? Posebno. Takita. Mm-hmm. Takita je produkcijski najsavršenija pesma u smislu produkcije. Da se izoluje moj glas, gde ja pevam na veći deo pevam na našem jeziku, mada ima i dosta stranih delova, na španskom, na engleskom. U produkcijskom smislu to može da bude u ovom momentu radijski hit bilo koje američke radio stanice ili engleske ili bilo gde na planeti. Strašna produkcija muzike. Što me odmah prebaci na ovaj special event u Beogradu na vodi. Aha. Ako smem, a valjda smem, najbolji performans. Performans za tu pesmu. Hvala ti. Meni je to jedna od omiljenih i pesama i kostima i koreografije i taj, na primjer, za Lucifer mi je onako energetska bomba, ali mi smo se trudili da svaku pesmu na promociji tu u Beogradu na vodi posebno predstavimo, da svaka pesma može da se iseče kao poseban video. Malo mi je Janima onako, tata Kita, isto. Jeste, dobro, mislim, klinci u današnje vreme ne znaju što smo mi tu hteli da kažemo, nije ni bitno, bitno je da im treba samo malo više vremena. Mm-hmm. Svakako ja sam tu dok oni ne porastu i ja ću biti tu dok oni ne budu i odrasli. Da ih dočekaš i da ih ispraviš. I da gledam kako rastu i kako počinju jako da vole. Ja sam puno puta to učinila i učinit ću i sad. Mašala, da li je ova pesma stavila sliku u ram kada kažemo u odnosu na tvoje prijateljstvo sa Milicom Pavlović? Ovo je bila interesantna pesma, ja sam je prvo otpevala sama i onda nam se učinilo kao super, ja sam je i komponovala i napisala skoro ceo deo i muzički, znači melodijski i tekstualno, ali činilo mi se da to je bila ideja i mog producenta Zorana da bi ipak pesma dobila još veći naboj, da se pošto se pominje Alfa i Omega, da se nađu dve interesantne žene u toj pesmi i Milica je bila negde logična ideja, jer u tom nekom mom fazonu na našoj sceni ne postoji niko ko tako slično ima i nastup i taj performans i energiju i izgled i tako da je Milica bilo logično rješenje i mislim da je ta pesma stvarno veliki hit. I TikTok hit i opet pisala sam je tako da se svaka žena, moramo da znamo da je ova pesma motivaciona, ali ne samo ženska, nego za svaku osobu koja se pogleda u ogledalo mora stvarno da vidi ono što najviše voli u ogledalu, jer onda planeta kreće da se okreće kada prvenstveno volimo i cenimo i poštujemo sebe. I postoje ljudi koji nebitno muško, žensko, nije ni bitno, koji
sumnjaju u sebe, ne sviđa im se lik u ogledalu i tako dalje. I onda je ova pesma baš motivaciona, pokretačka, da se dobro osjetiš dok je slušaš. To jeste poenta muzike. Kad se pogledaš, kažeš sebi, mašala, jer svako ima nešto lepo i što je najbitnije, svako treba najviše da voli sebe. Jedna emocija, jedna reč za ovaj album Alfa. Šta kažeš? Pa sreća. Ja osjećam sreću kada idu te pesme. Uh-huh. Eto, emocija. Biti srećan. Slušati ovu muziku i biti srećan. To je najlepša emocija. Biti srećan. Uh-huh. Opšte poznato da imaš ozbiljnu fan bazu. A da li ovaj album Alfa ima za cilj da dođe i do nove publike? Pa, ja mislim da ne postoje ljudi koji nisu moji fanovi, koji ne slušaju moju muziku. To je prosto... Tako, postoje samo oni koji to priznaju i otvoreno to pokazuju na društvenim mrežama i oni koji to ne priznaju javno, ali svi slušaju muziku i svi imaju mišljenja, ali ljudi moraju da znaju da je moj posao da izazivam pažnju, pa makar ona bila i negativna, to je show biznis. Tako da ja imam 1000 lica, ali svako je od tih lica je tu zarad izazivanja pažnje, jer moj posao je izazivanje pažnje. A kad je reč o muzici, ja mislim da sam ja tu skoro 30 godina nepogrešiva i svi znaju te pesme, svi ih peva i svi slušaju. Ima čak puno ljudi koji čak ni ne znaju da ja pevam te pesme, a vole ih i kažu da nisu moji fanovi, a onda džipaju na nastupima drugih izvođača koji pevaju moje pesme ili po restoranima kad peva neki bend. Kako da slušaju ovaj album? Da li goli ispred ogledala sami, treba da se skinete goli, da budete sami, da napravite sebi neko super piće ili ne mora, ili super napravite sebi ugođaj, zaključajte se, pustite ove albume i igrajte ispred ogledala ili po dnevnom boravku ili u kupatilu ili gde god, ali oslobodite se i na taj način ćete doživeti pravu energiju ovih albuma, mora bude glasno. Mora da bude glasno, mora da komšije pozovu policiju i da vam udaraju na vrata, ali vi ni slučajno ne otvarite i pojačajte na maksimum, jer bas mora da probudi ceo komšiluk, jer ta muzika je zamišljena upravo tako. Da budete buntovnici svog kraja i da budete neko koji zna da izbaci i tu negativnu energiju iz sebe i da skače i da igra i da, jer muzika je za to. Ja muziku koristim za takve stvari. Pogotovo kad ste neraspoloženi, pojačite ovu muziku, vidjet ćete kako ćete posle treće pesme biti jako raspoloženi. Kao neka psihoterapija. I dokažem ti da tuga nije mi patološka. Jako interesantan stih iz pesme Rehabilitacija, a tvoj omiljeni stih iz te pesme je? Pa ide nastavak, Balbruka za naciju je svaka žena što sebi dozvoli da trpi ološa, ako misliš na tu pesmu, ali u svaka pesma ima strašne punchline-ove, ne samo Rehabilitacija, nego svaka pesma, svaka ima neki punchline, neku liniju koja može da se tetovira. Inače, moje pesme su poznate po tome da imaju uvek neki stih koji može da se tetovira i koji moji fanovi tetoviraju. Carly Beach broj 2 na kraju. Šta je bila ideja? Pa potpuno dva različita pristupa istoj pesmi. Mi smo napravili za svaku pesmu i po pet i po šest verzija. Ovde su nam se obe svidele. Pa smo hteli da napravimo potpuno jednu hardcore verziju i jednu onako više pop. To je onako promjena ritma baš upečatljiva. Da bude tvrđa i onako pitkija verzija. Svakako je tu tekst pobedio i moje to hip-hop. Jako je teško, to ću vam reći, svakako se bavi hip-hopom i ko je talentovan u tome. Ali nemojte onda pitati Vojaža, to je jako teška pesma za izvođenje, za rap. To može samo neko ko je jako talentovan u tom. I baš zato, Carly Beach, kada čitam, kada vidim Mimi koju si ti tako udahnula, izbacila kroz svoj govorni aparat na taj način, a znamo svi da je Mimi mama u rezanju, u tekstovima, kako to deliveruje. Ona je super. A ti kako si to donela, to mi je interesantno na ovom projektu. I moram da kažem nešto vezano za Mimi. Ona je
nju ljudi još nisu otkrili na pravi način i publika. Ona je neverovatno talentovani autor, za početak autor. Ona je toliko versatilna, ona može i sebi da napiše rap, i meni može da napiše rap, a zato može meni da napiše i folk. I ona može da bude i Marina Tucaković, ona može da bude i Mimi Mercedes, ona može da bude sve. Ona može da piše na svaku, na svaku vrstu muzike. Takav, takav talent je imala samo Marina Tucaković, i ona je nažalost preminula, i ja, pošto sam neko ko je ceo život sarađivao sa Marinom, ja mogu da kažem da je Mimi Mercedes nova generacija, nova verzija, nova Marina Tucaković. Jako, jako talentovana. Okupila si ozbiljnu ekipu, najbolje od svakoga si uzela. Onako kako to tako i treba i jeste, i kako ti jesi, i to je retko danas na sceni. Dakle, ozbiljni ljudi tako jedino i rade. Naravno. Dakle, uzmeš od svakoga najbolje. Tako je. A ti najbolja. Ali ja znam šta je kome najbolje. Ja sam znala gde je Mimi najjača, ja sam znala gde je Sajsi najjača. A što mi je interesantno? Ja sam znala gde je Milan Stanković najjači, ja sam znala gde je Nemanja najjači, ja znam gde je Telje Trag najjači, ja znam gde sam ja najjača. Upravo mi je to interesantno da... Ja sam znala u kojoj pesmi će se Milica najbolje snaći. Ja sam znala da će Devito pokidati u ovoj pesmi. Jednostavno, ja znam šta uzeti od koga da bude najbolji u tome. Ja bi bila sigurno dobar producent, jer tu sam nepogrešiva. Ajde, samo pre nego što pređemo na Omegu, ja pokušavam, ne, ti si, znači, s tobom nije lako, ali je prelepo, to moram da ti kažem. Ja sam tu pokušala nešto da idem redom, ali ne može, jecaš to što, to kako je zamislila, to tako mora. Što nije lako samo? Ja sam... Zahtevno je. Ne mora da znači da je negativno. Znaš, ja radim u ovom momentu ono što je najbolje za tebe. A najbolje za tebe je da ovaj tvoj podcast, jeli, ima dobar prolaz i da bude šerovan i da bude viralan. Ako ja budem radila ono što su svi tvoji do sada gosti radili, to neće baš biti mnogo viralno. Ja tačno znam šta kome da dam, da bi, kao što ja uzimam ljudima ono što meni treba, isto tako i dajem ljudima šta im treba, zato sam ja pro u ovom poslu, jer tačno znam šta treba da kažem, kako da se ponašam da bi ovo sada svi gledali i šerovali, a da bi ti imala dobar rezultat svega ovog. Jer ja sam, kažem opet, u ovom poslu i odrasla kao ćerka radijske voditeljke, i mnogo sam u ovom poslu, tako da znam prosto pravila igrice. Ne gubim vreme za prazne priče, a da ti ne dam krvi i mesa za da sad seckaš i da to bude interesantno. Mislim, pun je svet dosadnih ljudi, i oni sigurno nisu teški, oni su samo drugačiji. Ja nisam nikako teška, ja sam savršena za ovaj tvoj format. E, kada sam rekla zahtevno, šta ti je teško? Nisam rekla teška, nego sam zahtevna. Šta ti je zahtevno? To u mom slučaju znači slojevita, sadržajna, puna mesa. A šta, ja sam puna mesa, definitivno, i krvi i mesa, ali me interesuje šta je zahtevno kod mene. To znači, šta ti je bilo zahtevno? Pa nije bilo ništa zahtevno, nego je slojevito. To znači da moram da ti priđem sa svih strana. Ne možeš ti meni da priđeš uopšte, ja tebe muzički prilazim sve vreme. Muzički. Ja nepogrešiva sam da ja tebi prilazim sa tvoje prave strane, da bi ti bila super. Muzika je nešto što je u ovom slučaju jako mi interesantno. Šta si ti u horoskopu? Vodolija. Ah, pa super. Šta to znači? Kao moja mama, pa misaoni znak. Ja volim Vodolija. Overthinker, da. Tako. Nije dobro. Ne. Naprotiv, ja volim, obično kažem nije dobro za neke druge znakove, ja Vodolije izuzetno volim. Ovo znači da prelazimo na Omegu. Dobro, vidiš, voditelj i moja majka bila voditelj, interesantno, dobri ste voditelj, dobri novinar. Misliš na obe? Mislim i na nju i na tebe, da. Hvala ti. Ovo je veliki kompliment. Dakle, opet, dakle, novi album, 7 dana kasnije, ali 9 numera. Ja, La Bomba, Romane, Ludilo, Abu Dhabi, Nepogrešivo, XY, Romane, opet, Minut. E sad ovako, kao i tvoja majka divna, dakle, uzela si pero u ruke i pokazala na koga si nasledila taj talenat. I ovu pesmu, ako sam dobro shvatila, si u potpunosti ti sama napisala. Nije samo ja potpisujem mnoge pesme, i mnogo puta u mojoj karijeri
mnoge stvari koje je napisala Marina, ja sam bila idejni tvorac, idejni tvorac teme. Jer mi sednemo ovako kao ti i ja i onda ona mene ispituje u mom životu šta je novo, šta nije. Onda je ja, na primjer, Tihog ubicu kad je napisala, ja sam joj pričala o mojem turbulentnom odnosu sa Duškom. Duško je u stvari dobio svoju pesmu Tihi ubica, jer sam pričala o njemu. I ona je to napisala. Ona je slušala, kao što ja slušam tebe, i znala je to da pretoči u tekst. Veliki utisak za ovu numeru imaš od mene. A koja pesma ima posebnu priču na ovom albumu? Kad smo već kod priče. Pa najjaču priču ima pesma Ja. To je najjača. Pa onda Ludilo, Rehabilitacija, strašni, ozbiljni tekstovi. Ali autobiografski tekst je Karli Bić. Jer baš objašnjava moju poziciju, moju borbu sa predrasudama, sa hejterima, sa time šta je percepcija da jedna žena treba da bude u današnjem svetu i u show biznisu. Devito, zašto ne neko drugi? Zašto baš on? Šta je to posebno kod njega? Zato što je, smatram da je jako, jako harizmatičan, mislim da ima nešto čarovno u sebi, ima interesantnu boju glasa i fin je dečko pun poštovanja. Ja volim da radim sa ljudima koji imaju puno poštovanja. Kako sad, na primjer, da radim sa nekim ko je, na primjer, nešto ružno rekao za mene? Mislim, takvi su retki. Jedan od retkih je bio Devito. Tako da je dobio to čast. Znači, poruka za sve ljudi, pazite šta pričate. Apsolutno. Ponesite kućno vaspitanje. Nije stvar ovdje u kućnom vaspitanju. Ovdje je stvar u poštovanju. Poštovanju, makar i nemao neki marketing i reklamu, stvar u poštovanju velikih igrača. A ko nas uče poštovanje? Roditelji ili gdje? Kako to da nauči? Pa naravno sve ide iz kuće i generalno poštovanje je stvar kako si vaspitan i koliko si inteligentan. Moraš da shvatiš šta znači kada je neko veliki, koliko je truda i rada i šta je sve bilo potrebno da on bude to gde jeste. I onda shvatiš zašto ti nikad nećeš to biti. Jelena, koja je najskuplja pesma sa ovog albuma? Najskuplja? Pa opet Karli Bić, mislim, u svakom smislu. Čekaj, Omega. Ajde Pa Romane, može. Romane onda je najskuplja. Jer se tu ne potpisuje nikakav prinap. Ne potpisuj prinap, molim, vidiš valjda da te volim. Tako da, to je taj najskuplje. Te greške se najskuplje plaćaju kad se ne potpiše prinap. A kome se obraćaš ali u pesmi voliš, Romane? Kada ga voliš, molim? Kome se obraćaš u pesmi Romane? Pa Roman. Ko je Roman? Ko je Roman? Ovo su mi rekli svi da te pitam. Svako ima svog Romana, pa ne mora da, da bude pravi Roman. Može, svako ima nekog svog Romana. A otko to ime? Moćno je. Pa zato što zvuči rusko, zato što zvuči, zato što je podsjeća na Romana Abramovića koji je multimilioner, milijarder i onda on, pretpostavljam, sa svakom ženom potpisuje prenap, ali generalno pričam, tekst je napravljen tako da ismeva taj muški odnos prema ženama gde se potpisuje prinap i gde se muškarci štite od žena i štite svoje parice. Ja smatram da je to potpuno nepotrebno. Ja smatram da svaki muškarac sve treba da prepiše ženi koju voli. Ako je dobro izabrao, ako je pametno. Generalno, mislim, greške se dešavaju, ali svakako ako si sposoban, napravit ćeš opet, ali generalno muškarci koji ne pružaju ženama, koji potpisuju nekakve prinapove, to meni je ubica ljubavi. Jako interesantno kako si donela svaku temu. Temu? Da. Vidi, Ja ne znam kako bi se ja ponašala da je neki muškarac, na primjer, u mom životu meni rekao, ajde, sve možemo i da stupimo u brak i sve, ali moraš prvo da potpišeš... Uvek nešto ali. Čim postoji ali ili bilo kakav potpis, znači da to je ubica ljubavi. Ja smatram da muškarac apsolutno mora sve što ima. I što mu otac i majka imaju isto, i to treba.
Pa da je Bože da ona pametna. Da li slažu da možda ne zna svaka žena da raspolaže novce? Pa kao i svaki muškarac. Ja na primjer uopšte ne znam da raspolažem novce. U svakom slučaju novac ženi. Naravno, ja nekontrolisano trošim i nikada pametno, ali to što sam ja netalentovana za raspolaganje novca ne znači da ne treba da ga imam. Okay. Zašto? I da neko treba da me ograničava, sputava i da mi nešto ne da, jer to je kršenje mojih prava da budem netalentovana u raspolaganju novca. Mnoge, ajde kažemo, ličnosti... I povređuje moje emocije. Mm-hmm. Tanane. Tanane. Ja volim da trošim pare i volim da imam pare i sad da mi neko sad ne da. Ti mene znači ne voliš. Jel ti imaš tanane emocije kada si u ljubavi? Jesi tanana ili si tu? Pa ja sam generalno tanana. Ja i sve ovo što pričam, to je jedna... Sve to fora. Mm-hmm. Ja sam jako emotivna žena, ali ljudi imaju problem to, verovatno gledajući u moje grudi, imaju ili slušajući šta govorim, imaju problem da čitaju između redova. Mm-hmm. Eto, ali to je dobro. Ljudi ne treba da znaju da je neko emotivan, jer emocija nije, emotivni ljudi, to im nije vrlina. U današnjem svetu i današnjim pravilima igre, emocije su one koje te sputavaju i prave ti problem. Jelena, koja je najpotcenjenija pesma sa albuma i da li uopšte ima takve? Lucifer i Takita. Mm-hmm. I Karma, koju ti nisi osjetila. Okay. Sve sam ostala. Karma je kučka, ja sam već. Ali, Lucifer sam osjetila, videla sam snagu, ali ajde poslije pa kao da, znaš, malo da izmaknem. Znaš šta, vidi, šta? Imamo svo vreme ovog sveta, ne mislim sad u ovom podcastu, nego generalno u našem ovom show biznisu, da svaka pesma bude na kraju hit. Tako da polako, tek smo počeli, tek su mali, treba da porastu. Vojaž je izjavio da mu je Romane pesma najomiljenija i mnogim ljudima se javne scene i to je onako vrlo interesantno. Šta misliš, zašto je to tako? Zašto se baš zakačili za tu pesmu? Pa ne znam, sviđa im se, dolazim ti kao ruska mafija, to im oće se. Oće svi to. Oće da osjeti ove Ruse što su u Srbiji. Se, da, ne mora više da idu u Rusiju po rusku mafiju, sad može ovdje. Pa pusti Vojaža. Vojaž je verovatno najveći fan oba albuma i to sluša na repeat-a sada, evo pozovi ga opet, on bi pohvalio sve i ovako greško kako je napravio, neće više, sigurna sam, ponoviti. Oni, ljudi imaju generalno u ovom poslu jednu veliku grešku. Kad je, ja mogu sada samo da im dam jedan savjet. Sa mnom, samo lepo. Meni samo kažeš lepe reči. Čak i kad ne misliš, pametno je reći meni lepo. Onda sam ja sam tako vaspitana. Ko meni... jedno lepo, ja njemu 100 lepih. Jer ja sam dobar prijatelj sam. Jer onda ti dobijaš ozbiljna leđa. Mm-hmm. Jer kada imaš mene za saborca i saigrača i kada imaš mene za prijatelja u ovom poslu, ti si rešio skoro sve svoje probleme. Jer onda ću ja skočiti iza tebe i kad hoće da te ubiju i da te biju i da ti uzmu i da te vređaju i da te... Ja ću uvek biti ispred tebe jer ja sam prosto takva. Tako da je pametno, dragi moji pevači, reperi, pevačice, svi u ovom poslu, da u stvari budete dobri sa mnom. Jer ne zato što je to neka petnja, budete dobri, nego je dobar savjet. Jer onda u meni dobijate, da evo pogledajte svakog ko je ikada nešto lepo rekao i lepo se postavio pre meni, kao lava. Lava samo niz dlaku. Znači, nikako ne kreneš lavu u prst u oko. Šta će lav da uradi? Zarežat. Neće, odgrišće ti i tu ruku i glavu. A kako se zove, a maziš lava, niz dlaku, šta lava uradi? Rede, tako je. I onda neko drugi hoće da dira tog što mazi lava. Šta lava uradi? Okrene se i brani, jel tako? A kada lav brani, on brani sa velikim srcem. Mm-hmm. I lav ne da na svoje. Ja sam pravi lav, ne samo u horoskopu, u životu. I onda pametno je imati jednog lava pored sebe. Što da ne?
hvalite me. Daj Bože da svako ume da ima Jelenu Karleušu pored sebe za prijatelj. Ljudi ne znaju sa mnom. Ljudi samo ne znaju sa mnom. Oni mene potpuno razoružaju sa jednom lepom reči. Uh-huh. Samo sa jednom. A mnogo me naljute isto sa jednom pogrešnom. Da. Nešto smo tu ljudi iz tvoje najbliže ekipe saradnika ja razgovarali da li da ti damo da ocenjuješ neke outfite i slično, ali ja sam rešila ne. Ali moram da te pitam. Što se plašiš? Pa neću. Nemoj da pa se plašiš. Nije to, nego nije mi to nešto interesantno, ali moram da te pitam. Nije, nego se plašu, vjerojatno su te naplašili. Ajde. Evo ga. Nemoj da se plašiš. Svakako će ovo svi šerovati i u medalji će biti strašno. Gotovo si. Ovako. Šta mi pokazuješ seku? Seku. Šta je ovo? Seka? Da, kako ti se dopada ovaj outfit? Je li to seka? Jeste. Kako mi se pa ne mogu da kažem da je seka u posljednje vreme neko ko greši. Naprotiv, u posljednje vreme meni se seka jako dopada. Ima jednog dečka uz sebe, mislim da se Stanislav zove, koji je jako lepo i jako interesantno i moderno pakuje. Možda ljudi nisu navikli na seku u takvim izdanjima, ali meni se na primjer taj spoj njene folk muzike i folk persona, ajde tako da kažem, i ovog dark art momenta. Art fashion momenta, mm-hmm. Jako dobro. Berlin momenta. Meni se sviđa. Mm-hmm. Meni se stvarno sviđa. Ja nisam prepoznala ovu osobu isprva. Ko je ta? Didi. A, DDJ, pa dobro, ona kida sa komadima, moramo da kažemo i da vidim. Mm-hmm. Texas. All Texas. Ćorava je baka, sine, izvini. Znaš, kao ona kaže, kako ona baka prvo kaže? Ne vidi baka. Ne vidi baka. Da vidim. Mm-hmm. Pa ovo mi je super, mm-hmm. Super, pogotovo ta tašnica, ja volim Balenciagu. Ove dve dame. Da vidim, pa ne znam za koju bih lepše rekla. Mm-hmm. To su moje drugarice. Ajde da kažem da ovaj put izaberem da ću više komplimenata ovaj put, pošto Milicu stalno hvalim, da više komplimenata posvetiti i dati Dragane Mirković. Obožavam Draganu i divna je žena i divan je čovek i ova energija crkla je iz struvija. To si ti. Da. Nemoj ni da pokušavaš da upališ, to ti je energija. Da, da, ali zato je ona rekla, nema ništa da se namešta, rekla je energija, idemo bez svetla, to je skroz ok. Znači, da se ne kuli da budemo u polumraku. Tako je. To što ti smeš da budeš sa mnom u polumraku, to je... Moja hrabrost, tako. Jel tako? Tako je. Draganu Mirković smo pohvalili. Volimo Draganu, volimo Milicu. Evo, sve, o da, baš sve, tebe sve volim ja. Naravno, dobro, Dragane je baš divna žena i divan čovjek. Uh-huh. Ova dama. Jelena Rozga, da, ona je isto divna. Mislim, zašto mi pokazuješ sve ljude i žene za koje ću lepo reći? Strašno. Evo Severina. Severina u haljini koju sam ja želela da kupim, Saint Laurent haljini, sad je ona upropastila tu. I ti tad ne kupiš kad vidiš da neko kupio? Naravno, srećom nisam, jer je preskupa. Mm-hmm. Tako, okay. Haljina košta oko 5 soma, mm-hmm. Ali potpuno je upropastila. To je, trebala je mnogo, slika se u toj nekoj šupi, umjesto da je na nekom gala mestu, mislim. Mm-hmm. Za njega kažu da je najstilizovaniji mladi artist. Who the fuck is that? Ko je bre to? Nuć. Dobro, ja meni zajebavati, ajde. Ne. Kao iz nečije noćne more, ne. Kosica je interesantna ovdje. Lepa Brena. Pa, ja sam rekla, ponovit ću opet da, mislim, ja mnogo volim Brenu, ja mnogo gotivim Brenu i Brena je ona legend, ali generalno outfite koje ona nosi su krivično delo, naravno ne njeno, to je delo nekog ko je to pravio, tako da smatram da ona zaslužuje bolje. Pa dobro, ovaj dečko zna šta radi. Uh-huh. Vrlo, vrlo dobro stilizovan uvek i mislim da je on zato
najveća muška zvezda trenutno, a to je Devito, definitivno, da. Mislim, ne znam koga bi drugog. Nije bolelo mene ovo sad, sve okej. Okay. Ne, pa nije ni njih bolelo. Da li ovo što si pokazala u Beogradu na vodi, delo je preskupo, delo je tehnički zahtevno. Videla sam da je na tvom licu bila velika odgovornost da sve bude kako treba i bilo je sve kako treba. Da li to možemo da očekujemo u nekim gradovima na Balkanu? Naravno, samo ne u tako skupom obliku, zato što je, moram sada da objasnim nešto. Ja uskoro treba u 2024. godini, moj plan je da krenem na veliku turneju. Ljudi moraju da razumeju da je svaki koncert koji ja uradim finansijsko samoubistvo. Jer ono koliko ja uložim u scenu, po nekim mojim procenama morala bi na svakom koncertu da imam između 70 i 100 hiljada ljudi da bi se to meni isplatilo. Pošto su te cifre nemoguće i cena karte je presmešna na Balkanu, ja moram da idem u nekoj pojednostavljenoj, jeftinijoj, ajde da kažem, verziji svega onoga što ste videli, na primer, u Beogradu na vodi ili tako dalje, da bih uopšte mogla da izvedem jedan koncert. A već dva koncerta, to bi opet bilo samoubistvo za mene, po gradovima. Znači, ja mogu sigurno da napravim puno koncerata u Sarajevu i u Skoplju i u Zagrebu, ali sad je stvar matematike i računice, jer ja sam stvarno neko ko ne izađe, ne promeni dve, tri haljine i ne izađe, prosto ne radi samo to. Moji koncerti su jako, jako skupi. Tako da su mi i velika glavobolja. Znam da moji fanovi žele te koncerte, ali moraju da znaju da ću ja imati manje koncerata, ali izuzetno produkcijski, jer znam da moji fanovi, generalno publika u svim tim gradovima očekuje da dobije ono zbog čega me vole. A ja da odem da radim to kao neku vrstu tezge, to je opet, to bi bilo nepoštovanje publike. Moram da nađem nešto između da bi i imala te koncerte i dala i pružila im ono što oni žele. Ali kažem, moja turneja će mnogo, mnogo koštati. Tako da mora da dođe mnogo ljudi. U Beogradu na vodi, kada je bio ovaj special event, promo, dakle, mnogo kostima, oko 7 otprilike, sa nekim dodavanjima, oduzimanjima na samoj sceni, savršeno. E sad, tu se, pored tih kostima koji izgledaju spektakularno i u kojima ti izgledaš jako lepo, primetno je da su igrači bili vrlo, vrlo izuzetno sjajni. Jesu li to ljudi iz Srbije? Mislim, bilo je dosta ljudi crne kože. Da, tako da li je plesna grupa iz Srbije? Da, jeste, ali imali smo i puno stranaca koji trenutno žive i rade u Srbiji. Da. Zato što ne imamo baš priliku tako često da vidimo savršene plesače. Ovi jesu bili, pratili hvala, su te u... Hvala, prvenstveno su energetski bili jako dobri i što je muzika energetska. Mislim da igrači osjećaju energiju i onda daju 300% sebe ako ih nešto radi, a ovo ih je radilo na sceni. I imali su strašne kostime, imali su fantastični stage i onda sve izgleda mnogo bolje. A što nismo primetili na tom nastupu, a trebalo je? Ima toliko detalja. Pa niste primetili ono što nije trebalo da primetite. Mislim na nešto ovako interesantno, estetski. Bilo je puno, na primjer, tehničkih nekih greščica i tako dalje koje vi niste primetili i to je dobro, ali na primjer to brzo presvlačenje je meni bio veliki, veliki problem, ali vidjeli ste koliko sam samo perika i kostima promenila, što na sceni, što iza scene, tako da je to bilo otežavajuće. Ono što je dobra stvar u svemu tome, da svi ste gledali fantastičan spektakl, a niko od vas nije svestan, sem ljudi iz ovog posla, mog posla produkcijskog, da nije svestan koliko je ljudi radilo da to tako izgleda i u istom momentu koliko je sve moralo da funkcioniše besprekorno da bi to tako izgledalo. Jedan da je zakazao, ono ne bi izgledalo onako. Da li si proširila tim na ovom velikom projektu? Kako ne? Ovo je neisplativo, veliki tim, i ovo će se samo desiti još jednom kada opet ja budem radila. Imaš li u timu nekoga iz uvoza?
Iz uvoza ne, ali imam najboljeg izvršnog producenta, to je Zoran Birtašević, koji je moj prijatelj i producent koji mene gura u ove strašne troškove i u strašne megalomanske projekte. I ja se stalno ljutim na njega, mi se stalno svađamo, jer ja prosto nemam više odakle. Ali i na krvi nož se svađamo, a posle mi bude drago. Jer samo na taj način se pomeraju granice, samo na taj način se postavljaju novi standardi na Balkanu, samo na taj način se ide u napred, a ne unazad, jer i primećujemo trend da pevači idu unazad, počinju retro muziku da pevaju, retro da izgledaju, sve postaje retro. A malo ko ide unapred. I samo na taj način se ostavlja trag. I samo na taj način si jedan jedini. Ovo što ja radim, radi samo jedna osoba, to sam ja. I to je, taj mindset je jako bitan. A pošto je i Zoran Lav kao ja, ovaj, u životu i u horoskopu, bez obzira što se onako na krvi nož svađamo zbog toga, jer ja gledam tu i finansijski neki moment, jer ja stalno presipam i šupljeg u prazno, jer radim u podneblju gde nema, gde moje ulaganje ne doživljava povraćaj i zaradu. Jer mnogo ulažem, a jeftine su cene karti. Koliko god ja bila popularna i trajala, neisplativo mi je. A šta dobijaš ako nije novac taj povrat? Pomeranje granica. I pravljenje novog standarda. Mm-hmm. I pravljenje od sebe nekog ko će pre ili kasnije biti legend u ovom poslu. Jedan jedini igrač na taj način. Jer mnogi rade slično, ali niko kao ja. Predivan parfem imaš, koji je? A morala bih da te ubijem. Ali stvarno. Bez zazenja. Ne, to je tajna velikih majstora. Ne, to je tajna, to je buduća tajna, ne mogu da ti kažem. Stvarno bi morala da te ubijem. Ovo mi se jako sviđa. Da, da. I možda nagoveštava, no. Stay tuned. Ok, da. Predivanje. Do tada. A nismo se dogovarale ovo. Ne, pa dobro, ja znam da lepo mirišem, to je nešto što je prvo oružje sa novim sagovornicima. Ovi, pogotovo onima koji misle da će na neki način da budu ono opasni i ono zajebani, ali je taj lep miris prvo što parališe moje sagovornike. I ja inače imam tu dobru stranu da mene ljudi po tome da lepo miriše pamte. Ili koji misle da će se drže pitanja sa tobom? Pa ne, vidi, držati se pitanja je kao i držanje recepta kada nešto praviš. I kada kuvaš, ti moraš da napraviš na svoj način, a ne onako kako piše u receptu, jer udahneš onda nešto svoje. Jedno, na ova pitanja ću odgovoriti ja na ovaj način, neko na drugi način. Za svakog moraš da imaš poseban pristup. Za mene si našla pristojan pristup, zadovoljna sam, lepo si se snašla i fina si devojka i nisi se spetljala i uplašila, obično se to desi i onda mene to nervira kad se uplaše i onda me to dodatno isprovocira da budem agresivna. Sad sam bila, mislim, jako fina prema tebi. Jako si fina, jako lepo energiju imaš i prelepa si. Hvala, sviđa također. Sviđa mi se ovaj tvoj zimski styling, a opet. Dobro, što želiš? Da te pitam, da li bi se rađivala sa Desingericom? Pa taj dečko jedini ima energiju koja eventualno može da parira to moje. To sam htjela da čujem. Da li je to da, tako? Mislim da bi se oni još šamrali na bini i da bi to bilo... Mislim da bi, u stvari, ne, pogrešno sam se izrazila. Mislim da bi ja njega šamarala i da bi se to njemu svidelo i da bi publika bila u transu. Ja jedva čekam da vidim taj spoj, da znaš. A mislim da on nema hrabrosti, ja te pita. Da se šamarate. Da se šamaramo ili da nešto zajedno radimo. Da radite. Ko njemu radi uopšte? On sam sve, od A do Š. Pa vidi, on se nametnuo, definitivno. Jer čim ti meni postavljaš pitanje i čim sam ga ja primetila i čim je na njegovim nastupima onoliko ljudi, on definitivno glup nije i nije netalentovan.
Samo je stvar trajanja. On mora sada da nađe next step. To je moj savjet njemu. Inače, energija fantastična, izraz super. Ako sve radi sam, to je nešto što... To je nešto što ja tražim od artista, da ima vulkansku energiju. Ne volim slinave, ne volim mlake, ne volim ljude koji neće izazvati ništa, pa makar i bes u meni. Da li bi još nekoga pohvalila sa scene od ovih mladih artista, s obzirom da ih mi ovdje češljamo ozbiljno, ako si uopšte uspjela? Evo, Designerica. On mi je super, on je baš onako vulkanska energija i nešto potpuno novo i to mi se dopada i žao mi je što ga toliko vređaju i napadaju jer nisu ga razumeli na pravi način, ali za sve postoji, treba vreme. Jel imaš u vidu tu najmlađu scenu, kad kažem baš ono od 20 do 25 godina, ima ih sad baš mnogo? Naprimjer, da li znaš ko je Georgie? Da, sviđa mi se on. On ima opasnu energiju. On mi se sviđa. On mi se sviđa. Da, da. Viš kako si znala koga da pomeneš. Bravo, bravo. On mi se sviđa, da. Viš, ne bi u trenutku ga se ne bih setila. To je jedan minus. S obzirom da je jako talentovan i jako interesantan. A mora radi na marketingu, jer mora prvo ono što mi padne na pamet, mora da bude on, jer je jako talentovan. A nije, znači, loš marketing trenutno. Mora radi na tom. Od ovih ženskih, ajde, izgovori neka imena. Dobro. Barbara Bobak? Da. Pa očigledno ima energiju. Čim je pominju. Ona ima, ja sam čak čula da nešto je pričala, da li neki, glupa nije. Jako elokventna. Elokventna. Pa mislim da je to. Mislim, u ovom poslu nema šanse da naprave posao ljudi koji su prazni i glupi. Mislim, može da se desi, svako može da ima 5 minuta slave, ali sad da nastavi i da traje, teško. Znaš što mi je interesantno? Tvoja mama divna, pričaju zaista. Reci mi još neko ime. Ja volim imena, ali ne mogu se setiti. Sad ću ti kažem, ona je umela, pričali su mi da je umela tako da vidi neku osobu, pogotovo koja ima toliku želju da bude na javnoj sceni, pa da joj pomogne. Da je svima poveže. Je pomagala. Tako da. Je. To sam baš čula. To je tačno. E sada, da li ti si to nasledila od nje? Da li umeš da kažeš nekome nešto? Ako viš to ne rukaš, dečko, aj ti malo samo ovako ili ti devojčice. Pa to sam radila u Zvezdama Grand. U Zvezdama Granda, ja sam im davala fantastične savjete. Neko je, na primjer, baš sam puno protežirala i hvalila ljude za koje, evo na primjer Teja Tahirović, nju sam jedina, da nije bilo mene, ispala bi u prvom krugu. Toliko su je hejtovali, ali ja sam osjetila to nešto, bez obzira što ona nije bila u tom pevačkom smislu dobra, ali je imala to nešto i provlačila sam i krug i hvalila. Da li znaš ko je Rosie? Imao je sa Cobijem, ima još uvijek u trendingu pesmu Jao mama. Nažalost ne. Znaš ko je, mislim, žao mi je, možda je super. Je to muško ili žensko, izvini? To je muško. Aha, izvini. Ne znam, ali poslušat ću, mislim neću, ali ako se desi da naletim, obratit ću možda. Ko ti je super? Super mi je, kako se zove, jedan bucko, jako me nervirala ta pesma, a onda mi je postao super taj bucko. Inas, da, on mi ima nešto. To me nervira. Ja ne znam kako se zoveš, ja ne znam kako ti izgledaš, a znam ti pesmu. A šta da to urade je... da bi sad ti znala u punom kapacitetu kako izgledaju? Neka sky's the limit, pogledajte Designericu. On se izborio. Kako se izborio, ovako, on se izborio da ja znam i kako on izgleda i kako on zvuči i da su mu krcati nastupi. Ovo je show business, ovo je show biznis. Ja moram da znam kako ti izgledaš, ja moram da znam kako se ti zoveš. Ja moram to da znam. Nego svako. Kažu tvoji fanovi da si najviše ti u XY, je li to tačno? Moja igra, moje pravila. Kažu da je to tvoj zvuk, to je ono što su navikli kod tebe. Ako su željeli staru Jelenu Karleušu, dobili su XY, ali čemu stara kad možemo ovog da budemo novi? Sve mi se dopalo što si uradila. Pažljivo sam slušala, dakle, od početka do kraja, pre toga sam čula tek po nešto, sada sam sela i obazrivo čula sve. Moja velika simpatija ide projektu Alfa.
Sjajno. Dobro, vidiš, pošto pa je naravno i hrabro. Jer ljudi moraju da znaju da je muzika hrabrost, muzika je umetnost, muzika je pomjeranje granica. Kad mi idemo na siguricu, kad smo mi stara Jelena Karleuša, ne nova, onda... Sve puca pod Jelenom. Evo i iza tebe. Pa dobro, mislim, evo čekamo još neko da padne od kamermana, unese se, udari u kameru i... Jako mi je drago i hvala ti što si bila iskrena u skorašnjem intervju i drago mi je da smo imali prilike da čujemo tako nešto od tebe. Ja sam čula da si ti inače takva najčešće. Izvini, pričaš o onom koji nije tvoj podcast, one koji nije tuđi moj podcast. I za koji sam požela da budem... A pošto sad nisam bila iskrena. Ne, sad si bila jako iskrena u domenu koji je meni najbitnija, to je muzika. Muzika, i hvala ti na tome, ali hvala ti što si nam dala priliku i da vidimo taj ekskluzivni intervju. I sad bi te ja tu svašta nešto pitala, ali rano je još, jer te izuzetno te poštujem i cenim i kao mala sam slušala tvoju muziku, igrala ti muzičke kao stolice. Ti si kao moj muž, on je mene slušao kad je bio ovaj i ja i tvoj muž smo iz istog kraja, Zenin Orlo. Bravo, super. Vi ste svi tako mali bili kad sam ja već bila velika zvezda i svi ste me slušali, božanstveno. Ono što moram da kažem je da je taj podcast izazvao neverovatne emocije i komentare. Ja smatram da sam ja bila ista kao i sada, ali nešto je mnogo to dotaklo ljude i mnogi su plakali, mnogi su se inspirisali, mnogi su možda vidjeli mene na jedan drugačiji način, ali ja nisam, niti ću ikad to poslušati i pogledati, jer to je za mene bio veliki stres. I generalno slušanje o mom privatnom životu i čitanje i slušanje mene kad pričam o tome, ja nikad to neću pogledati, niti sam ikada gledala i slušala bilo šta što pričam o privatnom životu, opet na primjer da pustim. Kada vidim, ja samo iskrolujem dalje. To znači da takav intervju više nećeš ponoviti. Ne, hoću, ali ga neću, neću pričati o tome i neću ga pogledati, jer me te teme generalno uznemiravaju. Meni moj privatni život nije interesantan kao publici. Jesi li se umorila od tog intervjua, da li ti je trebalo neko vrijeme da se oporaviš? Ne, ja sam, kada mi ljudi pitaju o mom privatnom životu, to je za mene veliki stres, jer je moj privatni život jedna moja bolna strana, ajde tako da kažem, i doživjela sam puno životnih, moj život nije bio lak i kada mi kažu kad bi mogla da se vratiš 30 godina, ona bi rekla ni slučaj, nikada. Samo što pre da dođem do kraja da se završi više ovo, jer meni je karma takva da nema mirnog perioda u mom životu. Nema mirnog, nema, ja se ovako kad se desi jedna mirna voda kao što je sad, jedno zatišje kao što je sad, mene to najviše plaši. Jer ja znam da će se desiti neko veliko mega sranje posle ovoga. Ali ne znam šta. Ja samo nadam da ću preživjeti. Eto. Napadali su te, napadaju te, ne ostavljaju te i napadaćeš ih. Znači šta je to što te uvek podizalo i teralo napred? Koja je to emocija? Koja je to moment u tom životu? Istrajnost. Postoji jedna fantastična engleska reč, persistence. Istrajnost. Ne možeš pobediti nekoga koji je istrajan u svojim namerama, koji ne puca pod pritiskom, ne puca. Ima puno talentovanih mladih ljudi, ali njihov mindset kada je reč o bolu i o udarcima, njihova trpeljivost je mala. Oni ne mogu da podnesu da ih boli, ne mogu da podnesu nepravdu, ne mogu da podnesu neuspeh, ne mogu da podnesu da sve to puno traje i da oni iznova moraju da počinju i opet iznova failuju. Nisu svesni da upravo onog momenta kad odustanu da je sledeći korak bio uspeh. Mene ne mogu pobediti samo zato što imam jednu vrlinu i manu. To je da ne odustajem. To je moja najveća vrlina i moja najveća mana. Jer ja ne odustajem i u greškama. Ja i kada grešim ne odustajem.
a i kada sam na pravom putu isto ne odustajem. Ti mene ne možeš ni na koji način satanizovati, linčovati, uvrediti, poniziti i da to mene uspori na bilo koji način. Zato sam rekla s početka razgovora, najprijateljski savjet sa mnom treba samo ljudi da znaju i da pokušaju lepo. Jer bilo koji drugi način koji pokušavaju na meni, treniraju na meni decenijama, a to je ovaj agresivni grub pristup koji od mene napravio jednu agresivnu i grubu ženu koja uzvraća agresivno udarce, i nisu uspeli u svojoj nameri. Tako da bolje lepo. Za 5 dana je Nova godina. Da, kad budemo emitovali, da. Ja ne osjećam nikako da se bližimo Nove godine. Osjećam kao da je neki mart. Šta želiš sebi u narednoj godini? Ništa. Ja ne želim sebi ništa. Nemam ni jednu želju. Ja ti želim zdravlje i tebi i tvoje porodici. I želim ti budeš srećna u celovitosti. Neka dođe malo te sreće. Bukvalno nemam ni jednu želju. Ali ti i Nova godina. Ja i Nova godina. Velika zainteresovanost za sve tvoje nastupe. I repriza i srpska Nova godina. Tako sve si bukirana. Sve sam bukirana. Ubudi si za Novu godinu. Ubudi sam za Novu godinu, a Beograd sam... Repriza. Evo ovako vam nije problem, šerujte. Ovo malo šerujte i dođite u Hajat na reprizu Nove godine. Evo i tebe pozivam, dođi. Hvala. Pozivam sve vas iza kamere da dođete. Biće fantastično. Mislim da smo još mali, da je to ako već u ovom momentu kad ovo ljudi gledaju, mislim da je rasprodato. To će biti fantastično. Ja Beograd uvek sa specijalnom onako željom radim da pokidam. Budva Nova godina, Paraćin ako se ne varam. Tako, bazeni neki su pitan. Da. Nazovemo to srpska Nova godina i tako ide, radi se. Sljedeća godina, imaš nešto za sebe zacrtano kada je... Pa Ušće i veliki koncerti. Dakle, cash out. Cash out, treba mi puno para. Da Bog da mi se ostvarilo sve ono što su ovi iz opozicije pričali, one gluposti, ja sam dobila milione. Da Bog da se u novoj 2024. godini sve to obistinilo i ostvarilo. Da Bog da mi dali milione i sve ću uložiti u moje nove koncert. Da Bog da bili u pravu. Eto, neka to bude želja za narednu godinu. Ako može ona druga verzija. Znači, imali su dve verzije. 1,5 i 3,5. Da Bog da ova druga verzija. Hoćemo za kraj Romane 2 i da time završimo ovu godinu, ovu emisiju i tvoje inspirativno pre svega gostovanje. Pošto spustiš šta god hoćeš, svakako ćeš uraditi kako si ti smislila, pošto vidim da radiš sve kako ti misliš da treba. Jel misliš da je to dobro? Reci. Evo, ja želim savjet od tebe. Samim tim što sam ja došla ovdje, obično stvarno ne dolazim nigde, i samim tim što sam se zadržala ovoliko dugo, a nemaš nikakve fizičke posljedice, a i psihičke, mislim da si na pravom putu. A sad, pošto će većinski kadar biti na tebi, a ja se često smejem dok ti daješ odgovore, to oni neće vidjeti, ali ja ću sad ovako kažem, hvala ti na osmehu, hvala ti na inspiraciji i samo nastavi da rokaš jako. Hvala na lepim rečima. Ono što je sigurno je da ću ja tako nastaviti, bez obzira koliko teško bilo i bez obzira da li se to nekom uklapalo u ideju mene ili ne. Ja sam prosto takva i ljudi moraju da znaju da moraju da prihvate da su ljudi različiti i posebni, jer ne treba pokušati mijenjati ljude koji su ekscentrični i pokušati od njih napraviti normalne i obične, jer onda više ne bi bilo magije. Dakle, svo svetlo se ugasilo i došlo je pred Jelenom. Hvala ti mnogo, neka vam je srećna Nova godina, za kraj najbolje i za početak. Dakle, kako smo rekli, početak i svršetak, to je ono što ti ja želim. Svršetak, pa ja trebalo je za novogodišnje euforije da pustiš one Vodi me u Abu Dhabi, to mi je više za Novu godinu. I tako će i biti. Eto, kako, odjavljamo se. Moskva, ajde, sad su pod sankcijama, daj ovaj Abu Dhabi, tu nema sankcija. Odjavljamo se u ovoj godini, odjavljujemo se, uživajte, zahvalno do neba.